Evo, leto je zvanično počelo, a među uvoznicima i distributerima motornih vozila u našoj zemlji karakteristično je da u ovo vreme prave određene prodajno-servisne akcije. Slično je i ovde u Veranu, gde prave posebnu prodajnu letnju akciju upravo za jedan od najmlađih brendova na našem tržištu, to je Ruski gaz. Razgovaramo sa Milanom Vukasovićem, direktorom Verana. Gospodin Vukasović, evo, vi ste rešili da svojim kupcima izađete u susret nekako pred leto, pa da oni koji su namerili da kupe nešto od vozila iz ovog programa, nešto i uštede. Upravo tako. Ne samo nekako, već rekao bih možda i najkonkretnije moguće smo odlučili da u ovom letnjem periodu iznenadimo pozitivno sve naše kupce i potencijalne klijente za gazov program. Naime, mi smo odlučili da u ovom periodu od danas pa sve do 15. jula za svakog klijenta koji se bude opredelio da kupi jedan od gazovih modela, opredelimo i dopunski popust od 500 evra za svako pojedinačno vozilo. Dakle, kao što je poznato, gazovi automobili su inače veoma konkurentni sa cenama na našem tržištu. Mislimo da je ovo jedan stvarno sjajna prilika koja se retko kada može naći, pogotovo u ovim uslovima, da za sva naša vozila dajemo dopunski 500 evra. Dakle, do 15. jula svaki kupac koji bude kupio gazovo vozilo, da li putem leasinga, da li putem kredita ili kako god već, dobija ovaj specijalni popust. Koristim priliku, naravno, da sve kupce pozovem. U ovom letnjem periodu takođe organizujemo i testne i probne vožnje gazovih automobila, da se svi kupci uvere u kvalitet naših vozila. Ono što je bitno, ovaj popust važi kako za potpuno novi model koji smo skoro lansirali, to je upravo ovaj furgon iza mojih leđa, ali isto tako tu su i modeli Next i Business koji su u našem programu. Napominjem da sve modele imamo na lageru u svim motorizacijama i bojama. Pozivam još jedan put potencijalne kupce da dođu u naše salone, Bavede Stepe 352.